Ja ću samo reći, ti si pred dve nedelje ušla ovdje unutra. Ti si pred dve nedelje ušla ovdje unutra. Vidio sam da si bila malo na početku čutljiva. Ovaj Đole i Irma su odmah prepoznali da te mogu, da mogu da si povodljiva pod, pod njima, tako da su te uzeli. Da, tako da su te uzeli. Da, pa ja sam kriv. Pa da, pa i jesi, sediš tamo uvek. Tako da su te uzeli pod svoj klan. I sve što oni kažu, ti tako radiš, tamo šminkaš, gledaš šta se radi u pubu, šta mi radimo kad se šminkaš, tako da prenosi sve tebi i Irmi. Ovo što se tiče budžeta, to je sve Irma i Đole su napravili, su rekli tebi. Ja ne smela da pričam. Zašto? Zato što se Irma duše pomira šta je ovo u brat. Ma nije to, vi ste već znali. Martina, ljudi, ja ih nikad ne tretiram pod pavom. Ja ih nikad ne tretiram da su pavom. Ja ih tretiram da su kao što je sad htjela da okreće, ali je bila tu kad sam... Da, prvo prolaznik u pavu. Ja ih tretiram da su prolazniki u pavu, tako da ih tretiram da su pavu. Tako da, vi ste znali da Sandra ispada Bakša, tako da ste ti, Martina i Irma, ste pričali već ko šta... Vi ste očekivali da ćete biti neko od vas troje vođe, tako da ste već malo već smišljali kako ove situacije nastale će da bude. Mi smo bili posvađani, naravno posvađali sam ovoga Đoleta, sam ušamario jednom. Mene tako si da... plašo gađao na sebi. Ne ušamario, nego si me ovako dotaknuo. Mene si puno plašo. A eto, zato sam dobro. Eto, eto, dobro, dobro, evo. Može dve nedeljni honora da se smanji onda. Ali druže, pogodio si me puno u flašu. Ja sam tebe pogodio flašu. Ti si udario žensko. Šta? Zato što tamo dolazite samo provocirate. Tamo dolazite i provocirate tamo. Meni si se uneo u flašu. Šminkate se, provocirate. Pa dole. Pa teću da vas provociram u dalje. Pa šta, joj, tvoje provokacije su već smešne. Tvoje provokacije su smešne. Ujebo te mangupe, nisam te prepoznao. Tvoje provokacije su smešne. Džaba ti slova i nekad niste evoluirao da. Tvoje provokacije su smešne. Ajde, bre, sedi tamo. Viš kako ulazi, spavaš od tamo, do paba, dođeš meni. Dej, ajde, snađi se, pa snađi. Ako imaš neki stav, nađi svoj krevet i spavaj na jednom, a neko skitnica od tu do tu do tu, tamo. Ako imaš neki stav, nađi svoj krevet i spavaj. Neko skitnica od ovoga kreveta do ovoga do tamo. Ma ne ću te smrdama, samo čas. Njoj činiš loše, sebi. Ne, njoj činim dobro. Samo čas. Ma njoj činiš dobro. A mogu nešto? Da. To što ste vi glupi i što želite da ugasite, to je nešto. Irma, Irma, samo da mu kažem nešto. Tako da su, čekaj. Samo ti kažem nešto, slušaj ovako, ja sam prvi dan došla ovdje i ja sam ćutala normalno zbog toga što sam bila zbunjena, zbog toga što sam imala tremu, zbog toga što mi je sve strano. Ja sam došla i likove koje sam gledala, čija je glava bila na televizoru ovolika, ja sam došla i vidjela ovolike glavetine, razumeš, ono zbunjena kao šta je ovo predavno, razumeš? U svakom slučaju, pa majke mi, evo, ono zbunjila se kada svi se nekako ono kao 3D. U svakom slučaju... Dobro, to je normalno da je bilo. Ja sam bila zbunjena, ja sam bila čutljiva, ali šta je poenta? Ja sam takva ličnost, ja nisam ovdje kao svi ostali da dođem ovdje i da krenem da napadam Denis koju ne poznajem. Ja sam ovdje došla i moja je ovdje da procenim kakav je ko i da vidim kakav je ko ličnost, da vidim njegove slabe tačke, da vidim šta ga najviše boli, šta ga ne boli, kakav je slično i da ja vidim da li on meni odgovara, to je moje. Do tada ću da čutim kao zalivena kad budem imala 100% iskreno mišljenje o nekome i 100% čist stav da mogu da kažem tako, tada ću da uzem i da ulazim u konflikte sa nekim ako budem imala povoda. A ne prazne glave, ne znam ništa, to muva bez glave, idem sa svima da se svađam. Ali oni su prepoznali u tebi da će biti pod njima povodljiva. Niti mi trebaju priče, niti mi trebaju kader, niti bilo što trebaju, da nisam došla da bi bila bitna. Došla sam zbog sebe. Sve priče. A to što se imam ne svađate kao uvek. Je. Mislim da je. Je, 100% to bi tako radi. Šta kaže oni, oni još uvek radi. Ti još uvek radi. Šta kaže oni, oni još uvek radi. Evo šta će biti dalje. Nevena. Čekaj. Pa nemam vremena. Ne, samo da kažem ovdje. Već se vidi ko će biti najmiliji. To je Joe tu, što već se vidi tu. A mi će si dala. Tiče! Alo! A mi će si dala veliki budžet da imaš protekciju od njega u pubu tamo. Eto, zato si dala. Nemu veliki budžet. Tu je najumilija ličnost. Već tu sedi sada. Mene će da kažem. Dobro, samo čas. Marijana, možete samo mojte zemlje samo da kaže Nemana, da me ne bi kaznili. Kazit će vas bez veze. Ajde. Ja sam očekivala veće, jer nisam imala neku prethodnu komunikaciju, osim kad si došla.
Sad ovde koji si mi rekla kad sam bila u kušionici, smatram da si iskrena, sviđa mi se jako podela budžeta, bez obzira što je moj mali, kažem, nisam očekivala veći. Hvala ti za komplimente i za savete. Naravno. I srećno. Stefan, mi je došao malo pre još, samo čas. Evo ako. Dobreće, dobar dan za drugari, poštovanje moje porodici. Dino, tamo ti je Mija. Evo ako, da vidimo o čemu se radi ovako. Prvo i osnovno, komentarisat ću tvoju podelu budžeta koja je bila katastrofalna kako je Pero karakterisao. Iz prostog razloga što ti, devojko, ovde nisi napravila ni jedan pravi, objektivni, to je tvoj subjektivni komentar nemam pravo za na nekoga, to, ja ne nego neko ko ti je sugerisao proteklih dana. Jer jedino što ti radiš ovde i čime se baviš jeste da sediš u ovoj ovde garnituri, šmikaš se i gledaš ogledalo i spavaš. Niti pereš sudove. Devojke koje peru sudove konstantno ovde svaki dan, koje sređuju, čiste. Ti, devojko, ti kad bi uzela metlu, ti bi izgledala kao veštica, razumeš? Ti ne bi znala da čistiš, ti bi izgledala kao veštica. To je prvo. Drugo, devojke koje su ovde čistile, ti njima daješ po 1000 dinara. To je tvoja sramota. Što nemaš, caru daješ 3000, zašto njemu ti daješ? Da mu se ušlikaš, da mu se uližeš u bulj, razumeš? Eto zato, a nekom kome te treba da daš 3000, ili nekom ti daješ 1000. Treba da ti bude sramota za to. To je drugo. Treće, sledeće stvari. To što ti vređaš... Navijajte za njega aplauz. Jedinu komunikaciju koju sam ja lično imao sa tobom... Ja sam tebe gledao oči kad smo pričali, zamolio bih te svaki put kada mi se obratiš, ja te gledam oči, saslušam, ne pričam dok ostali pričaju. Tako bih tebe zamolio da i ti gledaš mene oči kad ja pričam. Evo, što se lično mog budžeta tiče, ti sa mnom nisi imala nikakvu komunikaciju, sem da me pitaš koliko ima sati. Kada sam ti ja uvek i uvek i na lep način odgovorio, uvek konkretno odgovorio. Sledeća stvar. Irma, aj sad te, Mirma, aj sad te molim. Sad čekaj. Sad čekaj. Znači, sledeća stvar. Za uvrede koje, da bi nekoga uvredila, slušaj. Ti mene, ne možeš, ti mene ne poznaješ prvenstveno. Aj sačekaj, ljudi, sačekaj. Što pre se umirimo, pre ćemo završimo. Uvrede kada nekom nameniš, kad se obraćaš nekom na taj način, ti moraš njega malo bolje poznavati. Ti meni pričaš da ja imam poremećaj ličnosti. Da li ti, devojko, znaš definiciju poremećaja ličnosti? Da li ti znaš šta ti pričaš? To što sam ja u nekom emocijalnom stanju nestabilan, rastrojstvu i što uspem iz nekog privatnog dela našeg života, van stola, da se vratim ovde jači i da kažem vama šta mislim direktno, kao što tebi kažem, a ti se smeješ. Što svakog postavim na mesto, kao što ću tebe svaki sledeći put postaviti na mesto, kao što ću te i sada. To je moja psihička stabilnost, a ne poremećaj ličnosti. To što ti poremećaj ličnosti je sasvim nešto drugo, što ti pojma nemaš terminologiju i definiciju koristiš. Ti, devojko, imaš 19 godina, pa naravno da narod sve vidi. Ti imaš 18 godina, devojko, sprdaš se s nekim, ja sam tebe stari 13 godina, obrazovan za tebe, ti si apsolutno nula za mene, razumeš? Sljedeći put, kad neko hoćeš da uvrediš ili da nešto kažeš ružno, razmisli pre toga šta ćeš reći. Prvo, da li znaš šta znači to što treba poremećaj ličnosti i kako on izgleda, pa onda možeš nešto da kažeš. Hvala ti lepo. Evo ako. Prvo nešto da kažem, stanite sad, imam ja nešto da kažem. Što se tiče Stefana, ja mislim da sam ti rekla i tekako neke stvari sa razlogom. Ti meni nemaš uopšte, samo čas, ti nemaš prava bilo šta da mi pričaš. Kako smo ti i ja sastavili možda jednu rečenicu da sam te samo pitala koliko je sati. Ti si meni kada sam bila ispred paba došao i rekao, Martina, imam jedno pitanje, ćeš da mi učiniš nešto onako na slatke reči na lepe oke. Ti sam ti rekla šta? Ti si meni došao i rekao mi, el hoćeš, molim te, da se ti i ja spojimo, da se ti i ja družimo, meni treba ženska pažnja, hoću da napravim Miju ljubomorna. Ja sam sprdao s tobom. Devojko, i leteće sledeće nedelje odavde. Samo čas. Normalno. Ja sam tebi rekla da ne želim nikakve priče. Leteće odavde bi metlom, pošto metlu nećeš sama da uzmeš, ja ću ti ovde patentirati i poslati te nazad ovde sa Šivo i Šimanovca. Ne želim nikakve priče. Samo čas da završim sa Stefanom. Nisam završila, sam rekla da sam završila. Ja sam ti rekao, patentirat ću tebu metlu. Ne pijemo sa toga, znajte. Ja sam
nisam mu rekla da ne želim nikakve priče, da ne želim kadar. To si trebala da kažeš, čekaj, to si trebala da kažeš u izlaganju. To si trebala da kažeš u izlaganju, ne sada. Ne sada da pričaš, razumeš? Slušaj me, ja sam tebe slušala. Sada bi bio red da ti ućutiš, da ja pričam, pa ćeš ti da nastaviš dalje. Ok, ajde, pričaj, pričaj, naravno, pričaj, pričaj. Prosto je jednostavno, ti si meni rekao to za Miju, da ti treba pažnja, pa mene nije. Ja sam ti rekla, evo, spojit ću te sa desa Sanja, sa Sanjom, sa ovim, sa onim. Rekla sam ti da ne želim priče i da mogu da ti učinim, da ti bilo koju devojku odavde, ovaj bre, da ti sa bilo kojom devojkom odavde spojim i da sa njom praviš priču, ako ti je toliko stalo do mije. Ja sam sprdao s tobom, jer tebi pa ne mogu, pa meni treba pažnja, meni treba ženska pažnja. Ja sam sprdao s tom. Silikonje, rekao je mene Emlija. Da, verujem. Pa jesi, ti si jedina devojka koja nema silikone, a i koja nema mozak. Ti mi ne bi posle toga dolazio i konstantno mi prilazio kad sam se ja sklanjala od tebe. Kaj priča? Ja te prilazio. Ti si takav da si željan pažnji, ti da si se teo da se sprdaš, sprdao bi se pa cimo ovde. Kaj priča? Samo polako, nemoj se uzrujevaš mnogo, molim ti. Martina! Aleksandra! E! Martina! Ajde, bre, vas dvojica, bre! Bitango! Idi doli! Ajde, čas, brzo! Ajmo! Metuću!